Gospodin Filipović, ovo smatram svojom privilegijom da se konačno vi i ja vidimo jedan preko puta drugoga, s obzirom da se znamo dugo, da znam vaše afinitete, da znam vaš odnos prema radu. Počeli smo od prvog pirotskog leta. Ja sam radio i u prvoj redakciji Susreta Joakim Vujić. Porodično sam vezan za pozorište i nekako pozorište shvatam jednom institucijom koje treba da bude ogledalo Pirota. Kao što je, recimo, ajde da pravim poređenja radničke u sportu, kao što su, ne znam, u drugim oblastima. Koliko vi osjećate to da ste vi, ako se kaže Pirot ima dobro pozorište, u stvari predstavili i Pirot? Evo, najpre, drago mi je da ste došli evo, kod nas u pozorište i da budete moji gosti danas. Posle dužeg vremena i naših raznih dogovora, napokon smo se skupili da kažemo par reći. Pitanje na pravom mestu. Jeste pozorište kao institucija koja je od posebnog značaja za kulturu, ne samo grada Pirota, nego uopšte ovaj, pozorište je vrlo specifična institucija, vrlo ovaj... Jer to je, ono što ja obično kažem, sublimacija i jezika, i režije, glume, muzike, sve je tu na jednom mestu, tako da je jedna od najkompleksnijih možda umetnosti koje je živi u čovečanstvu, a znamo da pozorište maltene od prapočetaka je na sceni. Ono kako mi doživljavamo ovaj pozorište naše, da li je to što mi samo ne da igramo predstave u našem gradu, nego što je i naša dužnost da mi i grad Pirot i našu sredinu zastupamo i predstavljamo i u drugim sredinama, to nam je još i dodatna obaveza. Ja uvijek imam tu jednu dilemu i evo, posle toliko godina nismo uspeli baš do kraja to da izguramo, da budu, naravno, nikad ukus se ne možeš da zadovoljiš u smislu repertoara, pre svega na tom hoću da kažem, jer naša repertoarska politika je trenutno takva kakva je, gledajući da pomiri i one prave pozorišne sladokuse, da ne kažem, i kritičare i sve one koji se bave pozorištem, a na drugu stranu naša publika. Publika koja dolazi u naše pozorište, ne samo da gleda naše predstave, nego i predstave sa strane. Tako da mi u toj našoj repertoarskoj politici uvijek imamo i predstave koje su i za festivali, malo ovako vrlo zahtevnije, dosta često i provokativne i nekad ne nalaze na pravo razumevanje naše publike ovde u Pirotu, ali zato na festivalima to dobro i prođe. Zato i kažem da je pozorište i jeste umetnost visoko, dosta toga je zahteva, ne znam koju pravu reč da kažem, ali nije samo napraviti jednu prostu predstavu, odigrati i eto to nešto prošlo, ona mora da ostavi neki trag. Tako da mi generalno, pošto često gostujemo na svim scenama Srbije, pa i šire, dosta bili i na stranu, mi smo uvijek dobro prihvaćeni i gde god pitate za Pirotsko pozorište, mogu samo da vam kažu pohvale, nije ovo iz mog ugla kao direktora pozorišta koji je na čelu institucije, nego realno je takva situacija i stvarno gde god se pojavimo, uvijek smo dobro došli i nikad se nismo obrukali što se tiče samih predstava. Tako da, eto, to je od... Tako je, recimo, ovi susreti, Joakim Vujić, tako dalje, ja to zamišljam kao nekim takmičenjem gde izlaze ekipe gradova. I na svim tim takmičenjima, susretima, vi ste se dobro pripremali i predstavljali Pirot dobro. Uvek ste negde ili dobijali nagrade ili bili u vrhu. Koliko je to teško spremiti se s obzirom na finansije, s obzirom na kadrove, s obzirom na to šta ćete izabrati, kako to procenjujete da bi se tamo gde idete pokazali kao evo ih Piroćanci? Pa jeste, to je stvarno jedno, vrlo teško je naći tu neku meru.
I imamo veliki problem. To je ono što kažem kad mi pravimo tu... Zahtjevi su različiti. Tako je, tako. Profesionalni. Vrlo zahtjevi. Sad vidite u kojim relacijama mi, mi smo kao, ne znam, naš Radnički da ode u prvu ligu pa s njima. Da se tako je. Mi smo otprilike tu negdje, ali se, kad tamo izađemo na sceni, mi smo to. Bez obzira što smo najmanje profesionalno pozorište u Srbiji, sa najmanje brojem upošljenih, ali taj umjetnički visoki nivo je tamo gdje treba, znači negdje u vrhu. I uvijek smo tu. Evo samo da vam kažem, mi smo jesenas u Narodnom pozorištu u Beogradu igrali dve večere u zastopce pre prepunoj sceni. Šteta što nije neko to snimio pa da vidite. Mislim, ne to što ja volim da se mi nešto falimo, to jeste tako. I kad god odemo na jednu stranu, mi stvarno ovaj to, kažemo, svi nas tu prihvate. E sad, kako doći do tih predstava? To je stvarno ovaj... E, to je moj pitanje. Teška muka je kod nas ovdje kad donosimo te odluke. Za festivale to ipak treba bilo malo specifičnije predstave, u smislu dodatnog tog umjetničkog... Izvinite, vi ste u začaranom krugu. Tu je potrebno zadovoljiti dosta toga. Obezbediti budžet, obezbediti glumce, naći reditelja, sve to košta. Jeste, na drugu stranu što je taj finansijski deo dosta mali u odnosu na ono što bi mi hteli. I to nikad nije bilo, ni sad, ni ranije godine, nikada nije bilo ono da je to nešto optimalno, da im mogli kažemo, ja radimo predstavu koja će biti, ne znam, baš takva i takva, sa svim onim željama kad dođu saradnici koji su vrlo zahtevni, jer neće neko da dođe da sad, da te zabavlja tu za naše neke prohteve. Veliki se trud ulaže, vi ste, evo, i vaš otac je bio osnivač i onda do pozorišta, iz te priče ste pozorišne, tako da možda znate da jedna predstava, ona treba bar mjesec i pol do dva se priprema. Sve probe sam prisustvovao. Tako, to je jedan period od same pripreme, od trenutka donošenja odluke koji će se tekst raditi, od kog pisca, ko će to režirati, koji su tu saradnici, da li tu scenograf, kostimograf. To su ljudi koji su sve zahtjevni, svako traži svoje sa pravom. I ti ako mu kažeš da možda radiš taj kostim, ali imam 100.000, ako može nešto manje, pa ne može. E, i u toj celoj toj guži mi tražimo tu neku meru i do sad smo to nekako uspevali. To se naravno ne vidi kad na sceni, ali ja znam šta je to iza kad se uradi. E sad, takva je profesija i ti na predstavu uvijek kreneš da radiš da to bude wow, da to bude baš onako najbolje. Nekad se desi da stvarno su uloži i dobra sredstva i dobri saradnici, sve je tu, glumci su okej, i na kraju ne ispadne to nešto baš kako bi trebalo da bude, pa si ti nezovoljan, a do sve to uložio. Dešavalo se da i sa manjim sredstvima, sa manjim nekim angažovanjem se pogodi i tema i sam taj način, pa tu i izađe. Dobro, ali to je retko, to nije uvijek. Retko, pa retko je, ali se i to dešava. Tako da kažem, ne mora sve znači da je i do para i da ne znam, naravno. Tu smo u manjku, mi smo u najvećem problemu, a to je znači nedostatak. Da, još jedna stvar, recimo, hoćete neku top predstavu, pomenuli ste Radnički. Radnički hoće da igra ofanzivno, ali nema centar fora. Vi hoćete da pravite dobru predstavu, ali za tu ulogu nemate pravog čoveka. Veoma često, da li reditelj koji bira, raspodeljuje uloge ili vi kao neko ko... Mora u glavi da ima predstavu o tome kakva će predstava biti, da bira reditelja, da vidi sa glumcima i tako dalje. Jer tu postoje problemi, jer ima tu zastoje. Mi bi da igramo Rome i Julija, ali nemamo Juliju. Upravo tako. Upravo, evo, kao da sam odgovorio. Mi dosta toga želimo da radimo. Ipak nama tamo stoji Narodno pozorište. I ja bih volio da mi imamo dosta tih predstave koje su iz epohe, koje su vrlo interesante, neke angažovane. Međutim, kad gotovo krenemo da sklapamo tu neku sliku, mi dođemo do toga da nemamo dovoljan broj glumaca. Ne da oni nisu kvalitet, mi imamo izvanrednu glumačku ekipu i tu nema priče oko toga. Ali mali je to broj i sad evo, hteli smo primjer da radimo gospođu ministarku. Mi nemamo podelu, mi nemamo dovoljan broj ljudi za to, u tom slučaju moramo... Podeli fala, levi bek, centar for, desno krilo. A na drugoj strani, kad stvarno za neke uloge, bez obzira koliko je glumac dobar, ali nije po nekom drugom karakteru za tu ulogu, pa se traži neki drugi koji bi baš bio to. I onda, tu onda zaglavimo, kaže da, treba gostujući glumac, a mi to ne možemo da platimo, pa onda to se pojede problem, putovanje i ne znam. Dosta je taj krug začaran što kažete i velike su muke kad bi hteli, naravno, hteli su mi i Romeo i Juliju da radimo, evo pomenuli ste, da ne pričam sad neke veće predstave koje bi mi iznali kao kolektiv,
Ali onda dođemo do toga da nije... Dobro. Recimo, ako Radnički nema za narednu sezonu centar fora, on traži da ga kupi. Koliko košta glumac za neku noseću ulogu? Pa nije sad sve i tu i do koštanja. Mi evo unazad... Recimo ako... Da, da, unazad godinama ovoj, mi dosta sarađujemo sa kolegama iz Niša, dosta imam mladih koji su završili akademiju i koji su u Nišu, pa onda ih mi povlačimo. Evo sad trenutno imali smo dve glumice, jedna još uvijek tu koje živi u Nišu i dolazi ovde. Dođemo do problema tog finansiranja. I to nije samo da to kolište, to toliko i toliko. Način kako to isplatiti. Nama je svaka predstava kao projekat. I ako ti nisi tamo uračunao da ti treba gostiti glumac, ti ga onda nemaš. Ne možeš da ga platiš na ugovor o delu. Mi smo jedna od retkih opština, a i mi kao institucija, Narodno pozorište i sve naše ustanove kulture, nemamo sopstveni račun. Nama su među prvima uzeli sopstvene račune, tako da je to nam otežava u tom finansijskom delu funkcionisanje. Tako da ja sad ovog trenutka, ako želim da uzem neku glumca na ugovor, ja ne bi mogao jer imam već sedmoro na određeno, pa ne mogu preko toga da uzem. Tako da smo u tom velikom problemu, nažalost, to je po zakonu, ništa mi je i jedin koji tu jurcamo i držimo se tih pravila, po Srbiji nije to dešavanje. I imamo te dodatne probleme koji druga pozorišta nemaju. To nema Niš, nema Vranje, nema Leskovac, a mi ovde imamo. Tako da kad krenemo, evo sad nas zatekli, radimo upravo javne nabavke za novu predstavu, to je papirologija neverovatna. Javne nabavke za novu predstavu? Tako je, za saradnike koji treba da učestvuju u samoj predstavi, javna nabavka. Što je ovako malo zvuči da je nelogično, ali to jeste tako. I to je po zakonu. Ali nama stvara problem. Jer mi krenemo sa predstavom, znači evo od ovog trenutka smo sklopili, radi se nova predstava, tu treba toliko i toliko saradnika i tu se to završi. U samom procesu rada pojavi se da treba još dodatno neko da uskoči, da će to biti scenski pokret, ne znam, šminka ili nešto tako. Ako ga nisi planirao u startu, ti onda tog lika ne možda dovedeš. Imam još hiljadu pitanja, ovo je prvi čin razgovora, doći ću ponovo. Za kraj, saradnja, grad, budžet... To je jedan deo, drugi deo, da li je sada kompletno sve, rasveta, scena, sala, šminkarnice, da li imate kompletno sve uslove za rad? Aj, prvo da vam odgovorim na ovo prvo pitanje, saradnja sa gradom. Ja dok sam bio ovde i dok sam još uvijek ovde, ja ne mogu da kažem da smo imali loše saradnje, imali smo dobru saradnju sa gradskom upravom. Kad kažem gradska uprava, tu su pre svega administracija na kojoj smo mi naslanjamo. Dobro, to je administracija. Taj pravni deo, budžetski, i stvarno imamo vrlo korektnu saradnju. Jeste zadovoljni budžetom? Budžetom nikad nismo zadovoljni, bez obzira ko je u gradu. Uvijek malo para. Uvijek je kao i u svakom drugom. Znači koliko imamo, to je toliko. I do sada stvarno nismo imali problema da nešto kasni, da su to neke isplate. Ono što se usvoji budžet, a prisustujete skupštinama kad se usvoji budžet za narednu godinu, to se ispuni do kraja i stvarno smo zadovoljni oko toga. To što je nedovoljno, to je druga priča. Ali ono što je, ne samo za pozorište, za sve institucije u gradu, ono što je usvojeno, to se stvarno ispuni i to dosta dobro funkcioniše. Na osnovu tih para, koliko možda odigrate utakmice, odnosno predstava? Pa mi ovo sad trenutno što imamo, igramo, uradimo četiri premijerne predstave i to je nedovoljno, iskreno da vam kažem. Znači, nama jedna... neko ko uradi, ne znam, predstavu u Nišu u Beogradu, mi sa tim parama uradimo 3-4. E, to sam treba da vas pitam, ako nije poslovna tajna, koliko košta jedna predstava, onako, prosečna? Najminimalnije, pa čak i dečju predstavu ispod milion dinara, nema šta da pričaš. Mislim, to je neki reper koji je otprilike, ali to je minimalno, znači, to nema u drugom gradu. Mi dosta ulažemo i svoj neki lični trud, pa dosta, kod nas jedan čovjek radi više poslova, tako da uskačemo, da li je to, ne znam, bilo šta, kad se radi predstava, ne dovodimo čovjeka. Jesu zadovoljni glumci platama? Glumci jesu, pa nisu, mislim, kako da kažem. Niko nije zadovoljan, ali u principu, gde ste u odnosu na druge? Tu smo gde bi otprilike trebalo da bude. Kod pozorište, pogotovo kod glumaca, oni su razvrstani po grupama, glumačkim grupama, to je po zakonu, tako da njima ne određuje direktor platu ili ne znam, neko od administracije, njima znači imaju svoj koeficijent. To trebalo bi da bude nešto više u odnosu na druge sredine, ali to je kako je zatečeno stanje, tu ne može nešto s mnogo utiče.
Najviše oštećujemo ovaj tehnički deo, tehnički sektor, oni su dosta niski sa platama, ali i tu isto ne možemo da utičemo, to je takav koeficijent republički. Koliko ljudi imate na platnom spisku? Trenutno su 19, od toga Je to knap ili vam treba više? To je nedovoljno da bi funkcionisalo pozorište kao pozorište. Najmanje. Znači, ja sam preveo tu razne neke projekcije u smislu da li nam pomogne grad, da li Republika, da li naše udruženje koje imamo na nivou Republike, pa sad tražimo, jer ima još tu pozorište koje su tako na tom nivou. Jer konkurišete kod Ministarstva kulture? Da. I to konkurišimo, vrlo teško ide, da bi uopšte postojalo jedno pozorište u gradu. Bez 25 do 30 ljudi upošljenih, vrlo teško da funkcioniše. Jer takav je proces, jer ti mora da imaš majstora svetla, to je jedan čovjek koji mora da bude tu, majstor tone je tu, bez jednoga ne može. Kod nas ako jedan stane, mi stanemo svi. S obzirom na to da idu cene, sigurno će i vas koštati, da li ima nekog rapidnog, neke promjene kada je budžet u pitanju? Lupam, imali ste toliko miliona, rastete polako iz godine u godinu. U smislu da nam se budžet povećava na godišnji nivou. Povećava se otprilike za onoliko koliko je inflacija, znači taj budžet je limitiran, kao i kod svih budžeta, ne ono, treba nam još 5 miliona, pa dajte, to ne. Ali ovo što kažem, što je usvojeno na Skupštini, krajem godine, kad se usvoji budžet za narednu godinu. Koliko veće za ovu godinu? Naš je budžet oko 33 miliona, od toga treba se računati da samo jedno 4 miliona idu na ove vode, struje, komunalije. Bilo bi bolje da je 50. 50 je bilo idealno. 50 i 25 u pošljenjih, možemo kažemo, mi smo ozbiljno pozorište. To je otprilike nešto što je, ali hteo sam ovo da kažem da je, sad kad idemo i na drugu temu, ne samo za Pirotsko pozorište, pričam i za ovo pozorište koje su po Srbiji, kao što je Zaječar, Leskovac, Vranje i tako ovaj. Oni imaju jeste malo veći broj pošljenja od nas, mi smo i dalje najmanji, ali problemi su isti. E sad, taj način funkcionisanja, to što kažem, mi nemamo sopstveni račun, pa nam to dodatno... Prosek mi recite, vi izbacujete toliko predstava, a recimo Zaječar, ovi koji su tu slični nama, Leskovac, gde ste tu po broju? U smislu broja predstava koje izbacite? Pa mi smo u donjem nekom nivou. Koliko izbacite godišnje? Mi 4 premijere, znači, uradimo, plus igranje, znači predstave koje su iz ranijeg perioda, plus gostujućih predstava, tako da mi sklapamo taj repertoar, ali one koje treba mi idu radimo ovaj, kao premijera, i tu, znači, evo sad smo krenuli, upravo to što gledam za tekst, radimo sad predstavu, projekciju za novu predstavu, i sad ako ovde damo više, nećemo imati za onu koja nas očekuje na jesen, tako da balansiramo oko toga, pa ne znam... Primaju glumci redovno platu? Plate su redovne, znači to je, i naš grad, generalno, kad ste mi pitali oko toga, stvarno se s toga drži, 5. 20. su plate, kakve takve su, ali su redovne, i mislim da je okej, ja kažem, kod nas stvarno su najviše oštećeno i tehnički deo, ali nažalost, takve su koeficijenti, tako je propisana Republika. Koliko prima naš tonski majster u Pirotu, toliko prima i ovaj u Narodnom Beogradu. Stefane, zavesa će polako pasti, prvi čin smo završili, ostavljamo. A tamo smo počeli da razgovaramo, baš mi je drago što ste došli danas. Ne, imam ja još mnogo pitanja, ali ćemo nastaviti razgovor. Hvala, hvala i evo, izvolite. Sve najbolje, zovite nas na neku... Zabravio sam da kažem, ajka, već na kraju, mi sad 12. idemo na Joakim, pošto smo pomenuli Joakim, znači ponovno... Vodite mi kamermana. Ako želi da krene nekad, zabeleži atmosferu. Tako je, evo, 12. gostujemo na festivalu, dogovoreno. Kada su probe za ovu novu prostoru? Da snimimo nekad... Počnemo ne tamo posle 20. Okej, hvala, samo napred. Hvala i vama, sve najbolje.